Afera respiratori ne janjeva, a u javnost polako izdujavaju detalji događaja od prethodne noći kada su uhapšeni Fahrudin Solak, direktor Federalne uprave civilne zaštite, Fikret Hođić, vlasnik Srebrne maline, poljoprivrednog gazdinstva, koje je za Federaciju Bosnu i Hercegovinu nabavilo 100 neupotrebljivih kineskih respiratora za 10,5 miliona konvertibilnih maraka i na kraju federalni premijer Fadil Novalić. Kope su se saznajemo lomila oko premijera Novalića, koji je slobode lišen negde posle pola dva, iako je drama trajala do iza 3 sata ujutro. Izvori oslobođenja tvrde da se u prostorijama SIP-a događao do sada nezapamćen skandal. Inspektori SIP-a naime nisu pristajali da liše slobode federalnog premijera, jer nisu imali dovoljno razloga, ali tužilački dvojac, Đerman i Mirza, su insistirali, pozivajući se na svoja saznanja o izbrisanim porukama. Mogu li izbrisane poruke biti dokaz? Pitali su tužioci inspektori, tražeći bilo kakav trag ili makar sadržaj izbrisanih poruka koji je poznat isključivo tužiocima. Danas su u interesu istrage, svi čute, ali bit će zanimljivo kada tužioci budu morali pred sudijama dati razloge zbog koji će bez sumnje tražiti pritvor za sve trojicu uhapšenih, da bi opravdali kvalifikaciju udruživanja radi činjenja krivičnog dela, a u vezi sa pranjem novca za koje im je trebalo najmanje troje uhapšenih.